Zdravo osmaci, danas radimo, to jest ja ću vam danas prikazati ukratko lekciju vezanu za akcente, pošto je negde neophodno da slušate ono o čemu ću pričati, jer su akcenti važni, jer se oni prosto izgovaraju. Na strani 129 ili 131, zavisi koju gramatiku imate, mada je svud, ja mislim, trebalo bi da je 129, imate kratak pregled akcenata, odnosno šta su akcenti. Akcenti su zapravo svako jače izgovaranje određenog naglašenog sloga u nekom jeziku. I akcenat uvek može staviti na jednom slogu u rečenici. To vam je ono kada čujete nekog iz Beograda da kaže devojka, a onda čujete nekog ko nije iz Beograda, ko je sa nekog dijalekta, recimo kosovsko-rezanskog, ko kaže devojka. Dakle, Beograđani kažu devojka, dakle, na E je akcenat, a recimo kosovsko-rezanski dijalekat će reći devojka, dakle, na ovom je akcenat. Šta je tu suštinski najviše važno? Najviše je važno da odredimo nosilac sloga i postoje 4 vrste akcenta koje ćete moći prosto da vidite u ovoj gramatici. Da se akcenti razlikuju po dužini i po intonaciji. Po dužini oni mogu biti dugi ili kratki, dakle, da li određeni slog traje duže ili se izgovara kraće, a intonacija to označava da li intonacija tokom izgovora raste ili opada. I s tim u vezi se akcenti nazivaju silaznim ili uzlaznim, odnosno dugi silazni akcenat bi bio svaki akcenat koji se izgovara tako što se prilikom izgovora slog duži, ali se ne izgovara uzlazno, već silazno, kao što mu ime kaže. Tako imamo reč priča. Dakle, priča. Produžio sam ovaj akcenat, samo da čujete, dakle, intonacija je duga, ali se penje i odmah spušta. Onda imamo dugo uzlazne akcente. To je recimo glagol spavati. Njega ću izgovoriti duže, spavati. Dakle, neću reći spavati, kao što sam rekao priča, već spavati. Vidite, konstantno je duga i konstantno uzlazna intonacija. Što se tiče kratkih akcenata, oni su vrlo problematični. I sem govornika iz zapadne Srbije koji nekako najpravilnije izgovaraju akcente, dakle Valjevo, Loznica, Užice, taj deo recimo uz Drinu, retko gde ćete čuti da neko zaista pravilno izgovara ove akcente kako treba. Kod kratko silaznog akcenta intonacija je kratka i pada, a kod kratko uzlaznog intonacija je kratka, ali se polako penje. Naprimer, ako kažemo reč trka, imamo jedan glasovni udar, dakle čuje se trka kao kratko. Ako pokušate da ga proširite pa kažete trka, vi vidite da je tu silazna intonacija, nije uzlazna, ali ipak kratka. Dakle, ja sam sad malo preterao u duženju ovog sloga, inače je on kratak. Ili ako imamo glagol trčati, dakle čujete trka i trčati. Kod tog trčati imamo malo jedan pitomiji izgovor. Šta to znači? Ako ja pokušam da proširim to i kažem trčati, vidite da je uzlazno sve vreme, ali je zato trka silazna intonacija. Na sledećoj strani zapravo imate definicije svih tih akcenata. Ja sam vam dao neke definicije koje onako su prosto meni onako kako ja shvatam suštinu akcenata. Inače, ovo je najteža oblast vezana za srpski jezik i dosta treba rada, vežbanja, truda da se to uvežbava. Najvažnije na ono što nama traže u osnovnoj školi, u osnovnom razredu i eventualno ako budu tražili za završni ispit, jeste sledeća stvar. To je pre svega naći mesto akcenta i naučiti ova 4 važna pravila vezana za akcentovanje u rečenici. Kako određujemo zapravo gde se nalazi akcenat u nekoj reči? Evo, uzet ćemo reč devojka. Prvo ćemo reč devojka podeliti na slogove. De, voj,
K. Šta ću onda raditi? Svaki akcenat izgovarat ću reč, ali da pritom svaki od slogova naglasim u sledećem ponavljanju reči. Dakle, reći ću devojka, pa ću onda reći devojka, pa ću onda reći devojka. Ako mi je devojka bilo najprirodnije uhu i najlogičnije, ovo će mi biti akcentovani slog. Uzet ću sada jednu dužu reč. Prepričavati. Podelit ću je na slogove pre svega. Pre. Au, sam ja. Dobro. Znači, pre. Pri. Ča. Va. Ti. I onda ću krenuti. Prepričavati. To mi ne zvuči dobro. Prepričavati. Ni to nije dobro. Prepričavati. Evo ga. Tu je akcenat. Ali neće biti prepričavati ili prepričavati. Uzet ću još jednu reč. Zavoleti. Za-vo-le-ti. Krećem. Zavoleti. Ne. Zavoleti. Eto ga. Akcenat. Zavoleti. Zavoleti. Dakle, nijedno od tih nije. To je prva stvar koja nam je važna. Dakle, da odredimo mesto akcenta u reči. Vratit ću se na knjigu koja kaže pravila o rasporedu akcenata na slogovima. Jednosložne reči mogu imati samo silazne akcente. To je prvo pravilo. Dakle, ako se vratimo na tabelicu akcenata, jednosložne reči mogu imati samo silazni, dugosilazni i kratkosilazni. Pamtimo kao pravilo. Drugo pravilo jeste da višesložne reči mogu imati sva 4 akcenta. Međutim, na prvom slogu mogu imati sva 4 akcenta. Zašto? Zato što se silazni akcenti mogu javiti samo na prvom slogu, a ne mogu se javiti na njenom kasnijem. Isto tako, višesložne reči u unutrašnjem slogu mogu imati samo uzlazne akcente, a na poslednjem slogu ne može stajati ni jedan akcenat. To je 4. pravilo. Šta to znači? Kad pogledamo sledeće reči, vodite računa o tome da pravilno rasporedite akcente i tako dalje. Imamo reč kraj. Ona je akcentovana na 2 načina. Prvo pravilo kaže jednosložne reči mogu imati samo silazne akcente. Šta to tehnički znači? To znači da samo dugosilazni ili kratkosilazni mogu da se jave u reči kraj. Pošto se kraj izgovara dugo, to je dugosilazni i ovo je pravilno akcentovano. To znači da kraj sa dugouzlaznim nije dobro. Idemo dalje. Završiti ili završiti. Ako pravilo kaže višesložne reči nad unutrašnjim slogovima mogu imati samo uzlazne akcente, dakle, ne može imati dugosilazni, ali može imati dugouzlazni. Dakle, ovo nam je pravilno akcentovana reč. 4. pravilo kaže, na poslednjem slogu se ne može javiti akcenat. Šta to znači? Da knjiga akcentujemo ovako, sa akcentom na i, a nikako sa akcentom na a.